Ono, da padne. Hoće da padne. Piči. Bravo, za malo da prođeš. Za malo. Ajde još. Ajde. Vozi. Vozi, Ajde. Vozi. vozi, vozi. Daj gas. Ajde, Keo. Vidi kako se vozi slatko. Pa ajde, daj gas. Vidi, ne. Pa moraš da voziš. Vidi. I da napad, pa ode. Ajde, daj gas. Tako. Bravo, Seć, ode sam traktor. Sam. Bravo. Bravo. Sad ćeš da pređeš. Bravo, daj gas, brzo, evo ga, prelaziš ga. Bravo. Prešli si. Evo ga, vidiš šta sad nosiš. Sad vučeš drvo. Ajde, vučeš stablo. Ode stabo. Mora da se kine. Ajde, polako. Naše kine mora da se Ajde, ne, moraš da ga odvezeš. Ajde, veze. vozi. Ne nazad, napred. Ne, ona gore ide. Vidi kako se pomala. Omerac. Ajde, ovdje. Ne nazad, ovdje. Ovdje, napred. Ajde. Ide. Puče. Puče. Ajde sad. Vamos. Ajde sad. Evo ga, može. Ajde. Vozi.